U članu 88 dostojanstvo se krši na već predviđene načine u 3 stava, ali u 85, koji bismo mogli takođe da reklamiramo, je da se o dostojanstvu, odnosno sednici, stara predsednik Skupštine, koji je ovog puta pokušao da uradi ono što se zapravo dostojanstvom može smatrati u poništenju. A to je da sopstveni lični zdravstveni problem iznese kao razlog da nasilnike u jednom trenutku osetimo kao žrtve. Ja se nikada zaista nisam radovao tuđoj nesreći, pa se ni njegovoj neću, naravno, ne samo radovati, nego ću i sažaliti. Ali razlog zbog čega je neko završio u bolnici nismo mi nenasilni, nego oni koji su vas u ovu glupost i doveli, koji su vam dostojanstvo narušili, koji su vas uveli u stanje da morate da trpite sve ove ljude na ulici koji vas isteruju iz kafana, gađaju jajima i pokazuju kakvi ste ljudi i čega ste deo. Ako su vam ti ljudi krivi i ako zbog njih idete u bolnicu, verujte mi, moje sažaljenje će biti manje, jer vi ste njih obmanuli. Nas 30 ovde ili 40 nije toliko važno, ali jedno 30-ak, 40.000 i svojih i naših glasača doveli ste u veliku zabludu. A sada ste pokušali i da tu zabludu ispravite činjenicom da ćete sebe proglasiti žrtvama. Nikakve vi žrtve niste. Vi da ste žrtve ne biste se opasivali žandarmerijom. Vi da ste žrtve ne biste govorili nama da ste žrtve. Vi biste dostojanstveno podneli ono što vam je društvo ispostavilo kao račun za ponašanje posljednjih 13 godina. Ni to niste u stanju. I još jednom narušavate to dosta. Sram vas bilo.